Gdje ste bre ljudi, ovo je moj prvi klip na kanalu, tako da ništa posebno nećemo raditi, nego ću vam pokazati šta ćemo snimati i s kojim programom snimam. Ja snimam s programom Bandicam, samo nećemo snimati dugačke klipove jer meni neće više od 10 minuta, ja ga namestim 30, on 10, sami prekine. Tako da nećemo tako dugačke klipove imati, da vam odmah kažem. Već ćemo kratki. Sad šta ćemo snimati? Snimat ćemo War Thunder. To možda, najvjerovatnije nećemo, ali možda budemo snimali kantere 100%, a VOT ćemo vidjeti. Ovdje imam od VOT-a 2 snimka, ne znam da li da ga stavim, jedan snimak, ne znam da li da ga stavim ili ne, glup je. Evo sad ćete vidjeti. A kao najobičnija borba, to nam ne treba. Ja ću pauzirati dok se to ne učita. Evo kao što možete vidjeti, bio sam te 34-85. Sad, tu su bile razne sedmice, ništa se nije posebno dešavalo. Ubio sam jednog, oni su mene gađali, bilo je svačega. Do kraja me uništio jedan glup tank, ali mi je došao s leđa, brz je bio i ništa nisam mogu da uradim. Ali vidjet ćemo i mi u drugim klipama, sad da ne produžujemo, nećemo ovo sad snimati. Evo nas nazad. Ovako, snimat ćemo, kao što sam rekao, kantere, VOT. Sad za kantere, ja snimao sam više od 30 minuta i to mi je zablokirao komp. Tako da neću više duže snimati, nego ovako neke video od 7-8 minuta. Tako da, ako neko zna kako to da namestim, vi mi pišite u komentare. Inače sa Bandicamom, ovdje, ja to kada uključujem s F12 i ja snimam, on meni ne prekida snimanje, nego ja kada budem prekinuo, on neće da mi pušta video i ne može da se stavi na YouTube. Tako da, to neću, znači samo do 10 minuta. Onda, šta sam još da kažem, da ovdje War Thunder, to ćemo možda snimati, možda ne vjerujem, ali ako hoćete pišite u komentare, snimat ću. Mogu snimati kako se nešto skida, mogu pisati kako se reže na CD, tako svašta mogu da vam pokažem. Vi samo pišite u komentare šta bi voljeli da ja snimam. Ja ću to snimati. GTA 5 ne predlažite, ja sam njega imao i nije teo da mi uključi. I imao sam online i nisam mogla pravim svog čovjeka, nego mi je pravilo neku glupost. Tako da, to je to od snimanja. Sad, to smo sve razrešili, ali šta kažem, za klipove. To šta ću snimati, to vi pišite, a dužinu klipa, samo da nije nešto dugačko jer 10 minuta maksimalno da bude. Igrat ćemo FIFA 14, igrat ćemo PES 15, onda igrat ćemo Team Fortress 2 na Steamu, igrat ćemo Dirty Bomb, sve zavisi šta vi odlučite, ali nemojte neke igrice koje puno uzimaju. Jer eto, GTA 5 mi je zauzeo do kraja, nije mi tako jak komp. Tako da, vi predlažite šta da snimam. A dužina klipova samo 10 minuta, to ne zaboravite. Sad, vi mi recite da li da ja ne znam. Mislio sam sliku neku na YouTube, ali ne bi trebalo.
kako mislio sam na Minecraft, kako hoćete da stavim sliku da se vidi da je to moj, ili ima puno glasa, ja Dragan Pejičić, jedno 8 kanala, pa vi mi recite. I to bi bilo to. Htio sam samo da vam najavim šta ćemo snimati. Znači, vi pišite da li hoćete PES i FIFU, da li hoćete VOD kantere, to jest kantere će 100% snimati, ali vi recite da li hoćete ili nećete. To bi to bilo za ovaj klip. Hvala što ste gledali. Ako vam se svidjelo, udrite like, share i subscribeujte se na moj kanal.